Program koji slijedi sadrži plasiranje proizvoda. I vi koji imate brkove preme. Bojiš li se ti rada? Ne bojim. Ovde opstaju samo oni vredni. Oni koji su osnovali porodice, nastavili stočarsku tradiciju, došli do neke računice. Malo se o njima govori, jer ovo je deo zemlje koju najmanje poznajem. Vesti iz ovih krajeva stižu samo preko zime, kada su temperature rekordno niske. I sada vam je jasno, ja sam na Pešterskoj visoravni. Kvadratna kilometra, nadmorska visina 1150 metara, prosječna godišnja temperatura 6 stepeni. Sneg se ovde ne otopi bar 60 dana godišnje. Ovde ima 103 naselja, 34.000 stanovnika. I još ovo, trenutno na ovolikom prostranstvu ima 28.000 grla krupne stoke i 30.000 ovaca. Ja sam krenuo meni poznatim putevima. Kada dođem u ovaj kraj, prođem Sjenicu i onda na 12 km od Sjenice stignem do sela Štavalj. Ovde ima 55 domaćinstava u selu, a selo se još uvek, rekli bismo, dobro drži. Ima dece u osmogodišnjoj školi, sa dva isturena odelenja ukupno 107 đaka. Ja dolazim u domaćinstvo Rajka Grbović. On je jedan od onih koji je ostao na selu. Igrom slučaja, njegov ostanak na selu pratim još od 2005. godine. Tada je on sa svojih 17 godina bio čvrsto rešen da će ostati i da će se baviti stočarstvom. I evo, pri tome je ostalo do dan danas. Na samom početku imao je nekoliko krava i davao je mleko na otkup i tako napredovao. Dobar dan. 2015. godine ponovo dolazim u Štavalj kod Rajka i dolazim tada sa jakim razlogom. Rajko se oženio i počeo porodičan život. Supruga Milja pomagala je tada i u kući i kod krava i evo porodica se uskoro širi. Dobija prvo sina Desimira, a kasnije još dve ćeri, prvo Vladanu pa nedavno i Lenu. Rajko i dalje veran stočarstvu, a štala je sada još punija. Znači, ja ponovo dolazim u dom Rajka Grbovića, prvo zatičem njegovog oca, Sašu, pa onda i Rajka, a sada već pravog domaćina. Odmah da vidimo šta se dešava u štali, tu je duplo više krava i on više ne prodaje mleko, nego se okrenuo proizvodnji sjeničkog sira. Beži, Vlada. Daleko veće posla ima oko sira, ali ima i veće zarade tu. Prešli smo na proizvodnju sira pre 5 godina. Stado smo udvostručili, tad smo imali 8-9 krava, sad imamo 16 krava na muži, imamo 6 junica stelnih, u stvari 4 su stelne, 2 treba se osemene, imamo 8 ženskih teladi. Dobro, ti bojiš li se ti rada? Ne bojim.
Tu ima dosta posla. Kada izbrojiš preko dana koliko si u štali, a koliko u kući, u satima? Pa posla ima dosta. Ja sam u štali dnevno minimum 3 sata. Dok je bilo manje stoke, nisam imao više posla od sat i pola. Sad imam 3 sata. Minimum 3 sata. Da. U zimskom periodu. U letnjem periodu u štalu ima manje posla, pošto je stoka na paši, ne čisti se štala. Samo su za vreme muže u štali. Da. Ali ima drugih poslova, košenje, spremanje hrane za stoku i tako. Mada je to mehanizovano sve, ne radi se ručno ništa, mašinski radimo sve, i baliranje, i prenos bala, i vakumiranje, sve se radi mašinski. Koliko radi Rajko, toliko radi supruga Milja. Njen posao je oko sira u mlekari. I ona ovdje mora da provede dnevno bar 2 sata, ali da se ne zaboravi, na njoj je i cijela kuća i 3 dece. Vekovima se radio sir tako, nema kuvanja, nema ništa. Pomuženo mleko se procedi, sipa se maja, posle sati po 2 se vadi u cedila, posle 5-6 sati se slaže u kante. Sjenički sir je tražen i poznat, to je već tradicija ovoga kraja. Rajko jedva stiže da proizvede onoliko koliko mu kupci traže. Rekao smo, to je sve Miljin posao. Ona dnevno obradi oko 250 litara mlijeka. Inače, treba 7 litara mlijeka za 1 kg sira. Dnevno ostave oko 30 kg sira da ovdje zri. Pa 40 dana treba da sazri sjenički sir. 40? Jeste. Pravi sjenički sir. To je sve od mjesec dana, nema više. A drugi kuvaju? Kod nas na Pešteru se ne kuva mlijeko. Samo pomuze se, procedi se, to je tako, proizvodnje. Sve što duže stoji, to je lepše. Lepši sir i ono, lepše zgore i sve. Rajko se posebno bavi genetikom svojih grla. Prošlog leta uvezao je uz pomoć ministarstva 5 junica iz Austrije. Time će još više poboljšati kvalitet. Inače, na godišnjim skupovima i sajmovima u Sjenici, Rajko redovno bude u vrhu na ocjenjivanju krava simentalske rase. A on zna zašto, samo što ne otkriva baš sve detalje. Ova ima dosta truda i rada oko stoke, ima malo i genetika u pitanju, to i tako. Proučavaš? Pa jeste. Mora da se krava nahrani i svi misle da drže kravu i nije lako kravu držati. I da je laka poljoprivreda, ne bi postojao poljoprivredni fakultet. Ali nisi ti završio fakultet? Nisam završio fakultet, ali završio sam srednju mašinsku školu neku. To me nije vuklo ni dana da radim u tom poslu. Od malih nogu sam radio, bavio se stočarstvom i nastavio sam sa tim. I nadam se da ću i dalje radimo to. Ukratko, sve što je postigao Rajko do sada, posljedica je jedne jedine stvari. Velikog rada. E sad, da li su baš svi spremni danas toliko da rade? Ovo što radim ja, mnogi će da misle da sam lud. Ja mislim da lud nisam. Ja sam svoj na svom. Kad doću da ustanem, moću 7 sati, kad neću, kad ustanem u 9, baš me briga. Radni dan mi traje koliko ja sam moću. Nema mnogo onih koji su rešili da ovakvim radom ostanu na svom imanju i tako pristojno zarade. Mnogi su zapravo radili obrnuto, otišli sa sela da bi radili kod drugoga i za manje novca, a na kraju, kada se nisu pronašli u tome... Pa mnogi bi se i vratili, ali nemaju gdje se vrate sad. Jer roditelji su umrli, imanja su zapuštena, mehanizacija prodata, a i nisu naučili da rade ovo što radim ja. Oni svi misle lako je da se radi. Ja se ne žalim ovo, ja to radim od malih nogu. Da. Ali pojedincima kad očevi umru, bit će crnji od gavrana. Koji nisu naučili da rade ovo što radim ja. Ali Rajkova medalja ima i drugu stranu. Stočarstvo podrazumeva stalno prisustvo, a Rajko ne može da zaključa farmu i da ode na odmor. Ja, kažem, provedem 3-4 sata u tu štalu. Da. Nije to težak posao i naporan, ali sam ja obavezan 24 sata, 365 dana u godinu sam vezan kod kuće i kod stoke. Ne mogu da mrdnem nigde. Mene najžalije što ne može žena i djeca da odu na more. Za mene baš me briga, ja, što se mene tiče, mogu i da ga asfaltiraju. Ali mi je najžalije zbog žene i djece što ne mogu da odu nigde. Sada dok su deca mala, to će ići tako, kada deca odrastu, promenit će se situacija, odmenit će roditelje i preuzet će deo poslova.
Mogu ja da obezbedim njima, nije problem finansijski, ali niti oni mogu bez mene, niti ja mogu bez njih tu sam da ostanem, jer ima baš posla. Aha. I oko sira i oko spega. Ipak za sir nije muška ruka, nego ženska. Da, da. Nemoj nju da teraš ili njega, ne znam, pusti ga da on vidiš da se gura, da se pojavi na televiziji. I reci mi još nešto, kako gledaš, u kom pravcu ćeš dalje da ideš? Hoćeš nešto novo da radiš, ponovo hoćeš li? Pa širit ćemo u stočarstvo dalje, ja sam mislio da bude to 20 grla na muži, međutim, proizvodnja sira ide dobro, izgleda da ćemo idemo na 30. Na 30. Hoćeš ti mora da radimo, mora da radimo štalu za 30 grla. Ova je već postala tesna. Evo deo junica leži tu preko noći. Da. Preko dana su vani. Baš im je potijesno, ali ovu zimu ćemo izgurat nekako. I vidio sam dosta radiš. Mogu bi to u novu štalu da nekako osmisliš, da manje fizički potegneš. Iznosiš 10 kolica slame i onog svega. Da se radi rešetkasti pod ispod krava, da đubre ide samo. Znači znaš kako ćeš jamu, jeste. Da se radi sistem za mlekovod. Mleko da ide u mlekar direktno. Hoće li ti pomoći država tu oko finansiranja toga? Pa vidit ćemo. Raspitat ćemo se šta je kako, ako ne budu pomogli, radit ćemo od sopstvenih sredstava. E tako vodi domaćinstvo i tako živi i radi Rajko. To je primer kako se opstaje na selu, ne samo opstaje, već kako se i pristojno živi. Jeste, problem je radna snaga, ali tu su deca. A za sada njihovi roditelji su u punoj snazi. Polako, sve će ovde kad tad doći na svoje. I odlazak na more i manje fizičkog rada. Slična priča i kod njegovog prvog komšije i druga, Bojana Kaličanina. I on se nedavno oženio, a pre 11 meseci dobio i sina, Uroša. I Bojan zajedno sa ocem bavi se proizvodnjom sira, samo što on ostavlja sir još tradicionalnije u drvenim kacama. I on ima 20 krava. Ovde zapravo i niko nema problema sa plasmanom sira. Mi kupimo u drvenim kacama, plasiramo u Beograd. Gori imam, brat mi radi na Vidikovačkoj pijaci, tu plasiramo naše proizvode. Aha, i kako ide? Pa dobro je, nije loše. Aha. Solidno je. Ček malo da nas ne poprskaju. Nađeo smo baš u termin kad je izgleda da je to sad prepodnevno oslobađanje. Da, a kaži mi, molim te, ti si isto mlad čovjek, odlučio da ostaneš na selu, da. Sve, jel? 30 godina imam, da. Odlučio sam se da živim na selu, živim s ocom, majka, skoro žena. Skoro si se oženio? Pa, skoro. 4-5 godina. A. Otac, majka, žena, imam sina, dobio sam 11 meseci mali. E, svaka čast. Odlučio sam se da živim tu, probao sam život u Beogradu i sve, ali najljepše ovde. A šta, šta ti se nije tamo dopalo to? Pa ne znam, brz život i u Beograd. Kod nas mi imamo plan za ceo dan, sve je raspoređeno. Da. Živi se na tenane. Što da. Kažu naši ljudi, stari. A tamo? Tamo je brz život, samo na brzinu se ide. Živi se brzo. Leti se. Znači više voliš ovo mirnije? Pa mirnije, tako sam se odlučio, tako sam ostao. Da će moj sin da ostane, to ćemo da vidimo. Baš pa ti ćeš malo da utičeš, a? Pa uticat ću koliko bude mogo, ali... A koji su tvoji? Loše. Jel da? Celo je loše, baš tu smo ostali par nas koji smo se oženili, živimo od toga. Ali drugi ljudi nema, ide, će srednju školu, fakultet i više se ne vraća u selo. Da. I niko ne zadržava već svoju decu kao loše. E, mi smo ostali, nama je lepo. Rekao bih, Bojan ipak ima malo lakši život od Rajka trenutno. On je ovde sa kompletnom porodicom, a to je veliko rasterećenje. Ko ti pomaže? Pa majka najviše radi, žena sad oko malog je tu, ali rade u suštini oba dve, zajedno. Otac još uvijek može pomaći. Pa, otac je još u dobroj snazi. Da, vidim. Radi baš dobro. Pa dobro, ništa ako nije porodica na okupu, ne bi sam mogao ništa. Pa ništa, brat jedan radi tu, radi u policiji, on malo manje si ne zanima ga to. Pa dobro, koga šta zanima? Pa neće, ne zanima ga. I on želi život u Beograd, sprema se da ide tamo. Uglavnom, ti se u Beograd vratiti nećeš. Ne, sigurno za to, može samo da vidi na vikend. I Bojan i Rajko i dalje rade dosta fizički. I jednom i drugom treba veća štala, komotna, da može i ući traktor kako bi hranjenje i čišćenje bilo olakšano. Sadašnje stale koje imaju ova dva momka pripadaju davnim prošlim vremenima. E sad, ozidati savremenu štalu to je već krupna investicija. Ali ovako, ako nekome treba pomoći, to su ovakvi mladi ljudi sa sela i sa porodicama. Fondovi za podsticaj i pomoć postoje, samo da se ubrza komunikacija između institucija i sela.
i u pravom trenutku pojavljuje se on. Esad Hodžić je direktor regionalnog centra za razvoj. Prvo što saznajem je da je nekada, 70. godina, na ovom području bilo 150.000 ovaca. Danas znači 5 puta manje, 30.000. Dalje, i svi ovdje rade samo jednu vrstu sira, sjenički, beli sir u Salamuri. Kačkavalj, ovči ili kravlje još uvijek niko ne proizvodi. Teškoća je bila i ostala to što su udaljeni od tržišta i daleko od gradova. To su stari problemi, a ima li nešto dobro? Ima. To su subvencije koje država dotira stočarima i koje ipak dolaze kad tad. Ministarstvo redovno izdaje rješenja uprave za agrarna plaćanja, međutim, iako dođe do kašnjenja u isplati, ali u svakom slučaju proizvođač kad dobije rješenje, on je siguran da će i novac dobiti. Sada li će to biti za 3 ili 6 ili godinu dana? Da, moj sagovornik je mislio na 6 mjeseci, 3 mjeseca ili evo godinu dana. Nekima i nije bitno samo da dođe. Drugi bi ipak voljeli i bilo bi svakako veliko olakšanje kada bi se bar znao okvirni mjesec ili još bolje datum. Znači od države toliko, što znači da veći broj grla podrazumeva bolju računicu. Ali treba hrabro proširiti proizvodnju i osmisliti pakovanje, recimo za sir, da on bude u vakumu i na manje količine. Dosta teško usvajaju te neke novine i da šire lepezu proizvoda. Ovdje isto karakteristično da se dosta i surutke prosipa. One i surutka može da se preradi i da se napravi neka vrsta voćnog jogurta. A tek meso? Meso ide, kako što bi rekli, onako... Meso bukvalno idemo, znači... Iz sušara direktno? Jeste, ide bukvalno kao poluproizvod, da. Ide kao gotov proizvod i isto tako, znači, potrebno je da poljoprivredni proizvođači, da kažem, unaprede tehnologiju prerade mesa i da i pakovanja, da pakuju u vakum pakovanju od 100-200 grama. Crčeno, kako već tržište zahteva. Da, vjerovatno i sami stočari znaju šta im valja činiti, ali ima li za sve to radne snage i šta sve očekuju od države? Potrebna je tu i pomoć države da se što više pomogne ljudima, da se mehanizuje proizvodnja, da bi se obnovile i poljoprivredne mašine i priključci i da bi ljudi što manje ljudskog rada uložili u tu proizvodnju, a što više mašinskog rada. Ne. I u tu primarnu, da kažem, proizvodnju. Onda a naravno neophodno je razvoj preradnih kapaciteta i marketing. Znači, bez toga ne možemo naprijed. Ja sad odlazim na drugu stranu. Ovo je selo Dubinje, bliže Sjenici. Ovdje je nadmorska visina oko 800 metara. I dok ja na brdu, a na brdu krdo. I ovdje upoznajem vlasnika, ovo je Reuf Vrcić. On voli konje, to je očigledno. Vole i drugi, ali Reuf ima preko 100 konja. Najviše su to domaći brdski konji, a ima i retkih rasnih grla koje je uvezao iz inostranstva. Ovo su konji većinom koji priplodne kobile koje držimo, ždrebe se, prodajemo ta ždrebat, a više ih držimo. Krenuo je hobi, velika ljubav i tako to se nastavilo. Znači naša autohtona rasa domaći brdski konj. To jeste mirna rasa, to su snažni konji. Za rad, pre svega, nisu za sport. Izgledaju moćno i snažno, doduše sada imaju dužu zimsku dlaku. Pripremaju se oni za zimu. Još. Tokom jeseni oni spreme dlaku za zimu i normalno proleće kad dođe oni tu dlaku sklone. A mi smo konje još davno ostavili po strani. Više nisu nezamenjivi na selu. Sada je to samo za ukras,
i za ponos domaćinske kuće. Za šta god da su ostali, zaslužuju pažnju i negu i prostor za kretanje i dobru hranu. Jesu ranjeni, imamo hrane dovoljno, trudimo se da je, održavamo. I da ti kažem svaka čast. I drugo, vidim da su mirni. Mirni su svi. Ali možda priđemo nekom? Može, može, svakom konju može. Koji ti je omiljeni? Pa, omiljeni... Hajde ga nađi. Omiljeni su dole. Dajmo kod njih onda. Stara je neke 11 godina. Aha. Prvo grlo koje smo kupili, to je ta zvana vidra, to je diva. Ta dva grla i to je sve krenulo tako. Od njih. Znači sve je ovde krenulo od ove dve rasne kobile, znači od dve pa do 102. Inače, na ovom prostoru sve kobile trenutno su ždrebne. A to znači samo jedno da će gazda imati koristi ne samo od ždrebadi, nego opet od države. Dobro, država pomaže držanje konja i plaća ove subvencije, ja mislim. Pa država pomaže. Ozbiljno, ali imaš, ali ne dolazi na vreme, to znamo, ali... Dolazi na vreme. Mogu da se da pohvalim da ja lično dobijam redovno te subvencije. Koliko ide po konju sada, po grlu? 30.000 dinara. A dobro. 30.000 dinara za grlo. Starije od 6 meseci i domaće. To ti pomaže da budeš na nekoj nuli, nuli što se tiče hrane? Na nuli nekoj bi možda da bude pozitivna nula kad je dobro. Dobro. Jašeš ili koje ili kako? Pa ima tu konja. Imamo udruženje ljubitelja konja i planiramo da napravimo školu ovde za jahanje. Ovaj domaćin ima štalu. E to je štala i to su pravi uslovi za držanje konja. Sada, po velikoj hladnoći, ovde su mlađa grla, od godinu i dve, a to su zapravo grla koja su za prodaju. Ali ima i onih koji ovde nemaju cenu, a za takve je ostavljeno centralno mesto. Sva tri grla su uvežena, ova dva iz Francuske, ova iz Poljske. Koja je to rasa? Šta je to? Ovo su perišoni, a ovo je poljski, taj njova. Mešani, belgijski neki, a ovo je čisto krvni, perišon i bulon, tamo. Tonu i 200 kg je ta, taj da ide oko tonu i 100. Tonu i 200, tonu i 100? Jest, ovaj negde je tu, on je radni konj, izrada je izvučen, kupljen za priplot, on negde isto može da napravi kilažu i on negde do tone i da dođe. 1000 kg, ali treba malo vremena. Ova tri pastuva dovedeni su pre svega zbog oplodnje i jačanje domaće rase. Tek kada su ih izveli napolje, pokazali su svu svoju raskoš. Znači, tri grdosije, tri tone čistih mišića. Ali osim što će ostavljati potomke, učestvovaće u takmičenju. Ponos tvoje štale su ova tri. Da. Ovaj se zove? Sultan. Ovaj? Beli medved. Beli medved? Jeste, i Cezar. I Cezar. U većini krajeva stare Jugoslavije organizuju se štraparijade. Konji vuku težak balvan na određenoj distanci, a gleda se na kraju najbrže vreme. To je velika pasija danas. To je povratak iskonskom načinu preživljavanja. U mnogim šumskim planinskim krajevima još uvek konji rade upravo ovako. Kako se treniraju oni? Malo isto vuku, malo uzbrdo? Imamo, eto ta, špediter, jedan, tu gore imamo trupce. Pa se malo... To treniraju, malo kondiciono i tako. Naravno da se razumemo, konj nije stvoren da bude u štali 24 sata. On mora nešto da radi, da vuče, da skače ili da galopira. Pravo je zadovoljstvo imati ga u domaćinstvu, pa makar i ništa ne radio.
Ja nastavljam moj kratki put po Pešterskoj visoravni. Najviše ljudi gledaju... Obići ću još dve porodice, porodicu Kurtagić i porodicu Biočanin. Vidim, svima je drago što smo ih obišli i što smo popričali. Ovim ljudima je važno da s vremena na vreme neko pokaže interes za njihov svakodnevni život. Svakako, sela moraju biti briga države. Da ostanak na selu ne bude borba za opstanak. To zapravo treba da bude samo jedan pristojan život. Pogotovo zbog mladih koji su ovde ostali, a još više zbog njihove dece koja ovde zdravo odrastaju. Program koji ste gledali sadržao je plasiranje proizvoda.